opština uradila kako bi život na Čukarici bio lepši i bolji? Nešto, dobro jutro još jednom. Da, dobro jutro. Evo nas u jednom od najlepših, ako ne i najlepšem parku u Beogradu, a da bi se ostvarili takvi uslovi, naravno, potrebno je nešto i uraditi. Evo, malo pre smo popričali sa šahistima, vernim, i oni su prezadovoljni, pa pretpostavljam da je to jedan samo od onako delića sklapanja mozaika. Da, kao što rekli ste, ovo je jedna od najlepših zelenih oaza na našoj opštini. Mi se trudimo kao opština u saradnji sa gradskim zelenilom da oplemenimo ovaj prostor i da svim stanovnicima omogućimo da se što bolje i lepše provedu u ovom parku. Mi smo zajedno sa gradskim zelenilom napravili ove table za šah, tako da za sve one ljubitelje šaha mogu danas da dođu, od danas da dođu i da igraju šah u ovom lepoj oazi. Pored ovoga mi takođe pripremamo jednu oazu za kućne ljubimce, znači bit će napravljen prostor, opremljen za kućne ljubimce koji će biti odvojen od dečjih igrališta, tako da ćemo zadovoljiti i ljubitelje i vlasnike pasa, a isto tako i roditelje sa decom da se jednostavno ne spaju. Od novina i ovde imamo i Wi-Fi, besplatni Wi-Fi, tako da svi korisnici koji dođu ovde mogu besplatno da koriste Wi-Fi. Pored toga u ovom parku postoji i letnja pozornica, bina, koja je predviđena za manifestacije na otvorenom, tako da će ovo leto biti dosta manifestacija koje će se održavati u ovom parku. A ono što je takođe bitno, da bismo omogućili što lakše da građani dođu ovde, asfaltirali smo 20 novih parking mesta u Požeškoj ulici, tako da će sad biti lakše da se dođe da imaju gde da parkiraju sve vozila. Jeste, bilo je ovde sa parkingom uvek malo kako ljudi da priđu, mada u stvari najviše koriste ljudi iz okoline. Pa da, veliki je problem parkiranja u centralnom delu Banovog brda, ovo je samo početak tih 20 parking mesta, mi inače imamo u planu da napravimo veliku garažu ispod pijace na Banovom brdu koja će onda trajno rešiti problem parkiranja na našoj opštini. Dobro. I ovo je samo deo u stvari onoga što se radilo u prethodnom periodu. Da, mi nastavljamo sa radovima, jednostavno trudimo se da izađemo u susret svim građanima na celoj teritoriji naše opštine i od rubnih naselja, ali evo brinemo i o centralnom delu. Smatramo da ipak opština mora da svoje radove i sve one svoje aktivnosti pokaže na svakom delu naše opštine. Hvala puno. Eto, čuli smo, iako se ne oblačilo, ali moram priznam ovde raspoloženje u parku, pa kako je drugačije nego lepo kada dođete, naravno, uliko zelenila i uslovi koji omogućavaju da uživate i za svakog ima, naravno, i za decu, i za one koji hoće da vežbaju, i za one koji hoće da šetaju životinje, a i za one koji vole u parku, na primjer, koriste internet, odnosno mobilne, što ne preporučujemo, ali ima i toga. Studio. Lepe vesti stižu sa Čukarice. Hvala mnogo, Nešo. Veliki pozdrav za tebe i tvog gosta. Ja vas podsjećam još jednom da je 2016. godina preduzetništva i tokom ove godine brojni